neću više da ćutim, hoću javno da se izjasnim. U Mladenovcu, u osnovnom javnom tužilaštvu Mladenovac, Centar za socijalni rad Mladenovac i besplatna pravna pomoć Mladenovac ima previše diskriminacije. Ta diskriminacija je učinjena protiv mene i moje pokojne babe Lepojke Štetin. Zbog te diskriminacije, zbog sakrivanja dokaza, gde se nasilnik štiti, a ne žene žrtve nasilja u porodici i stara lica, bolesna, moja baba Lepojka Štetin više nije živa. Sve to moglo biti zaustavljeno da se radilo po zakonu, ali se nije radilo po zakonu. Ministarstvo pravde, oni traže sve pismeno da im se dostavlja. Njih ne zanima da li vi imate novac ili nemate, da li ste socijalno ugroženi ili niste kad se žalite na nekoga. A za elektronske podneske morate imati elektronski potpis. S tim što, iako je moja lična karta biometrijska ili kako se to već kaže, u njoj nema električnog potpisa. Pa ja ne mogu da nikako šaljem elektronski potpis. Zbog čega nema elektronskog potpisa? E, pa ja to ne znam. Da li to treba da pitamo MUP Srbije ili koga? Ni to ne znam. Znači, nasilnici se štite u Srbiji, ne štite se žene žrtve nasilja u porodici. Kad recimo nasilnik počini nasilje u porodici, krivično prijava jedino ako ode u zatvor, tako nešto može, ali on i iz zatvora, ako je recimo vlasnik ili nasledio stan ili kuću, može ženu žrtvu nasilja, bez obzira komu je to u srodstvu, može da izbaci preko parnične tužbe na ulicu. Eto koliko je dobar zakon u Srbiji. To je korupcija, to je kriminal, to je krivično delo, to je zloupotreba zakona u kojoj učestvuje Centar za socijalni rad Mladenovac, Osnovno javno tužilaštvo Mladenovac i besplatna pravna pomoć u Mladenovcu. U Srbiji se štite nasilnici, ne štite se žene žrtve nasilja u porodici. Stanarska prava ne važe više, ne znam da li iko zna o tome. Znači, svako može biti izbačen u ulicu od vlasnika ili od onog ko je nasledio kuću, stan. Onaj koji je menjao te zakone je krivac tome. U zakonu piše da postoji stanarsko pravo. Međutim, u parničnoj tužbi stanarsko pravo ne postoji. Šta sam još htela da dodam? U besplatnoj pravnoj pomoći Mladenovac, gradske opštine Mladenovac, je ekstremna diskriminacija prema socijalno ugroženom licu meni, ženi žrtvi nasilja u porodici meni, licu sa invaliditetom meni. 2 godine su mi ukrali pravosnažne uslovne osude koje ima otac prema meni zbog nasilja u porodici. Trebao je da dobije 10 meseci zatvorske kazne, ja to nisam smela da prihvatim, jer ja živim u tom porodičnom stanu gde i on. Smatram da 10 meseci zatvorske kazne nije dovoljno, čak ni 10 godina nije dovoljno, jer on ima preko 70 godina. Znači, besplatna pravna pomoć mi je ukrala 2 godine tako što mi nisu dodelili besplatnu pravnu pomoć advokatu u 2021. godine, koji takođe mogu da zaštiti moju babu, jer moja baba bi danas bila živa. Dodeljivali su mi pravnike koji su me diskriminisali, oba pravnika. Trpela sam pre nekoliko dana takvu diskriminaciju, takav bezobrazluk, da trebaju svi koji su bili bezobrazni prema meni dobiju otkaze iz besplatne pravne pomoći u Mladenovcu, gradske opštine Mladenovac. Ja neću više da ćutim. Uskoro ću početi i imena da izbacujem u ovim video snimcima. Svih koji diskriminišu. Diskriminacija je zakonom zabranjena. Pogotovo prema ženama
žrtvama nasilja u porodici, licima sa invaliditetom, socijalno ugroženim licima. Licima koja su u postupku pred iseljenjem, prinudnim iseljenjem, kao što sam ja u tužbi za iseljenje. Dok su traje pravosnažna uslovna osuda, on je podneo tužbu za moje iseljenje. Pre toga ima optužnicu, pre toga hitne kaznene mere, produženje kaznenih mera. On je dok mu je trajala drugo produženje kaznene mere, podneo tužbu za moje iseljenje, parničnu tužbu. Mesto da mi se dodeli advokat, ono što sam pročitala na internetu, za sud, za sudske postupke, besplatna pravna pomoć, isključivo advokata, ništa pravnik, ništa drugo, samo advokat. Preko 2 godine trpim diskriminaciju od besplatne pravne pomoći u Mladenovcu, od pravnika 2. Jedan od tih pravnika, pravnica, je tražila da me obezbeđenje izbaci zato što sam povukla punomoći pravniku protiv tužbi na tu tužbu za moje iseljenje. I zato što sam tražila zahtev obrasca za besplatnu pravnu pomoć. Jer me je Jukom, W, znači YUCOM, Jukom, organizacija advokata, komora advokata, kako se zovu, obavestili su me da, da mene treba u mom slučaju da zastupa advokata, ne pravnika. I zahvaljujući njima sam uspela da dobijem besplatnu pravnu pomoć advokata. Čak ni to nisam znala da imam pravo na besplatnu pravnu pomoć advokata. Ministarstvo pravde je o svemu bilo obavešteno. Naravno elektronskim putem, ali oni traže moj elektronski potpis. Ili pismenim putem da im podnesem. Pritužbu, žalbu, šta god je to. Tu diskriminaciju takođe iskoristio Osnovni sud u Mladenovcu u toj tužbi protiv mene, otac i njegov advokat, kao i sudija i zapisničar. 10. maja 2023. godine, tokom ročišta su upisivali laži u zapisnik. Kad uđete u sud, u sudnicu, ulazite s namerom da treba da verujete sudiji i tom sudu, da rade po zakonu, po ustavu, međutim nije tako. Ja sam pismenim putem tražila korekciju tog zapisnika, nisam gledala što potpisao, naravno moja krivica. Ali kažem vam, uđete u sud, misleći da vi možete da verujete sudu i sudiji. Kad ulazite u sud, ne verujte nikome. Znači nikome, sve pregledajte. Ništa ne potpisujte dok sve ne proverite detaljno. Ako neki član zakona nešto piše i to proverite, ništa ne potpisujte. Neću više da ćutim. Sve ću javno da iznosim. I mislim da mnogi ljudi treba da idu u zatvor. Moja baba je mrtva zbog tih ljudi koje je moj otac izgladnjivao i nije davao dovoljnu količinu vode da bi izgledalo kao da od starosti umire. Žena koja je hodala i govorila pre nego što je bio dodeljen za privremenog staratelja i nije smeo da je bude dodeljen za privremenog staratelja i imao kaznenu meru prema njoj u mesecu marta 2021. godine. U maju ili junu 2021. godine je bio dodeljen za privremenog staratelja od Centra socijalni rad Mladenovac. Iako su to bili obaveštenje od policijske stanice Mladenovac da je otac imao kaznenu meru prema njegovoj majci. Moj otac, kad kažem otac. Jedino policija u Mladenovcu radi svoj posao. Ali oni ne mogu da izvrše uticaj. I po zakonu, svi oni treba da koordinišu radu, ali oni to ne rade. Znate, svi odvojeno rade. Svi odvojeno rade. Policija samo dostavi obaveštenja svim nadležnim ustanovama. Osnovno javno tužilaštvo zasebno donosi odluke, Centar socijalni rad Mladenovac zasebno donosi odluke, a svi se treba da sednu i da zajedno koordinišu u radu. Znate što znači koordinacija? Zajedničkim dogovorom donošenje odluke. Otac uopšte nije smeo biti dodeljen za privremenog staratelja njegovoj majci. Požurio je njenu smrt zbog tužbe za moje iseljenje. Parnični postupak tužbe P.broj 509/21 preimenovana u P.broj 108/2023. Moja baba bi danas bila živa da je meni advokat dodeljen u 2021. godini. I pre nego što sam podnela prijavu
protiv oca zato što maltretira njegovu majku u 2022. godini. Godinu dana ju je maltretirao. Oko godinu dana. Ja sam obavestila u toj parničnoj tužbi za moje iseljenje sudiju da moj otac maltretira njegovu majku. Sudija nije mrdnula prstom, nije reagovala. I sakrila je dokaze koje je viši sud ostavio da ubaci u P509/21. A ti dokazi se tiču da moj otac je maltretirao njegovu majku i da Centar za socijalni rad Mladenovac zloupotrebljava svoj službeni položaj ustanove i ne radi po zakonu. Viši sud me je pitao prethodno da li hoću da oni započnu novi slučaj, podnesak predmet, kako se to zove, Viši sud u Beogradu. Ja sam misleći da ono, pošto to ima veze i sa nasledstvom oko tog stana, da svi ti dokazi treba da se stave u parničnu tužbu P509/21, dok je bilo u toku. I to sam tražila od njih. A Viši sud u Beogradu, sudija je htjela započne nov postupak. Ja nisam znala što treba, mislila sam da tu treba da se napravi presek. Moja greška. Ja stala da zaštitim babu. Čovjek ne može sam. Moja baba bi nas bila živa. Kad joj je njen sin dodeljen za privremenog staratelja, zabranio je da hoda, da ustaje sa kreveta. I zloupotrebljavao je njenu penziju, što je radio inače godinama unazad.